A neko se isto tako od mrvica zaljubi u pogaču, pa kao kontroverzni biznismen Vajo poželi da, no, da ceo kolač pripadne njemu. Da, Vajo. Znaš, one klinice što idu, pa, e, tata, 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 a tata viče, pričaj ti, sine, slušam te ja. Ja mislim da je Vajo tako odrastao, da mu je neko stalno govorio, jeste, jeste, super si to napravio, gledam te ja. A mali koji je dosta, koji misli da mu više nego što možda zine. Dajte mi dupli sa ovim, sa onim, i onda ga, i ne možda zineš da ga pregledi. I Vajo, naravno, zglajza zbog toga, a zašto nam je sad pa žao od njega? Jer što bi ti ga bilo žao, kriminalac, najobičniji ubica, ono. Ništa, a žao roba, nam je. Ništa roba, žao ti ga je zato što i on ženi kaže, pa da odemo negde na nas dvoje, na samo, kad sve ovo prođe. Toliko da bi dobio to dijete, on prihvata i inekcije u nezgodna mesta i da pije lekove godinama i da ga žena jaše, da mu govori da ni, ti si niko i ništa, moj otac te je napravio, bez mog oca ti bi bio niko i ništa. I odmah smo se složili i Tamara i Miloš Avramović i ja da ako se njih dvoje ne vole, nemamo ni Vaja, nemamo ni celu tu priču. Kaže se, nisu voli ako se ne ubiju. To! Oni su se, i gledali smo ih kako se tuku kod lekara, tamo šamaraju se. To je bilo žestok, to scene. To, onako, to moraš se voliš sa kolegom. Tamarić i ja smo to uradili, onako, ljudski, još i ono viče, ne, slobodno. Ja imam tešku ruku i onda sam par kadrova, kaže, Miloš, vidi se da je štediš. Ja kajem, da, sine, ali zato ona mene ne štedi. Krcum kad udari, ima neki dlan, izuva me i cipela. I onda taj jedan kadar rekao, aj, rekao, samo uključite kameru i ne pričajte mnogo. I tad je bilo kako treba. I bridila je ona, vidjelo se crveno tu jedno vreme. Mislim, to su, biologija je čudo. A opet, s druge strane, one scene u krevetu i tu je biologija čudo. Mislim, dovoljno dugo ležite u toj jednoj poziciji, sva se čovjeku padne na pamet. Ali kad je dobra dramaturgija, kad sve to ima svoj razlog, onda sve to služi gledaocu da prihvati te ljude i da ih nekako... Mene ljudi sad sreću na ulici, kažu, čekaj, evo, za tebe nisu ubili. Nekako im nije jasno, sad ja opet živim, jer to je Vajo, to nije više... I vrlo zanimljivo što hoću ovde s vama sad da podelim i sa gledaocima. Ako ne razumeju svet u kome živimo. Mene su do skoro klinci iz kraja, tamo gde živim, dobacivali, gde si Aki, mirno žarač ovo, ono. Sad mi se javljaju sa, posle Vaja, mi se javljaju sa dobar dan. Šta je autoritet? I ko je autoritet? Ne mi neki dobroćudni tako budala, koji je Aki, ne ni inspektor žarač, to jest kapetan major Žarač iz Vojne akademije, neće to biti ni Svetozar Miletić kad se bude pojavio film. Ja ću sad neko vreme do neke svoje nove upečatljive uloge biti dobar dan Vajo. A ovo ostalo je... Gde si Žarač, mirno Žarače? Zajebavaju, kao uslovno rečeno, zajebavaju oficira. Ali kriminalcu se javljaju sa dobar dan. To je o publici i gledocima, ako ne shvataju gde žive. E, to je zemlja gde mi živimo. Meni je jako zanimljivo, ne znam, možda će neko kaže, ba daj šta lupeta ovaj. Ne, to je meni jako zanimljivo, mnogo mi govori to. Pa, nije to od juče. Ni. Na tome se radilo. Stalno se priča da ribu treba čistiti od glave, ja nisam je nikad spremao, pa ne znam to, međutim, ako je riba trula, da li uopšte ima smisla da se čisti? Prvo, ne znam ko bi uzeo u obzir za bilo šta ako je već trula. Ali pošto kod nas ako dođe sa zapada ili ako nam neko reklamira dovoljno dugo da je trula riba nutricionistički vredna, eto ti lanac restorana kod nas za mjesec dana. Povodljivi smo strašno i sad ne mora ono što je za tebe dobro da je za mene dobro. U kom smo mi uopšte stadijumu raspadanja? Mi kao Srbija, mi kao ljudi, mi kao Balkanci, mi kao... Na što me pitaš? Mi kao ovo ovde, da. Kao ljudi koji hodaju po jednoj zemlji.
U stanju smo raspadanja da bi bilo humano ubrzati. Da bi bilo humano nekako to pretvoriti u neku eutanaziju. Kad bi moglo sve to da se potre što je bilo, ali ne može da se potre, samim tim pošto nismo zaslužili zbog svega toga što je bilo da nastavimo, onda treba sve to anulirati, sve to počistiti. Ali dobra mi je ta politika, jer nekad su se one markice stavljale na poštanska pisma da se vidi od koga su i gde idu, a danas se neke etikete stavljaju na ljude i teško je zamisliti da možeš ostati svoj između političkih partija, skupštinskih stepenica i da uopšte možeš biti neopredeljen i tako trajati. Etikete je nešto što sami na sebe stavimo kao ideju da ćemo se predstaviti ili prodati kao nešto što nismo. Ja sam čovjek od nadimaka, jer nadimak ne namećeš sam, ne možeš ti da te zovu kako ti hoćeš da te zovu, nego oni ti kažu šta ti je nadimak i to je to. Politička korektnost i vređanje na sve nas je dovelo dotle. John Cleese, jedan od najkomičnijih ljudi koji su ikada hodali u ovom planetu, je rekao, politička korektnost je ubila humanost. Ako ja debelom koji se okliznu na bananu, ne smijem kada debeli okliznu se na bananu, nego će on zbog toga da se vređa, onda o čemu pričamo mi? Mislim, sve je to neprirodno, ovo je neprirodno što se sad živi. Neprirodno je da lepoj koleginici koja uđe na probu ne kažem vau sunce što si lepa, ili bez sunce, dobar dan koleginice, jako lepo izgledate danas. I da nemam strah da će me neko prijaviti zato što je to seksualno uznemiravanje. Da ja ne smem da primetim da je nešto lepo ili neko lep. Ili kolegi isto kao mu frajeru što dobro izlaže. Da bismo sve završili sad sa ovom pandemijom u kojoj kažu ne, distanca. Distanca. Idite, razgovarajte preko telefona. Mi imamo i tu distancu od vlastitog mišljenja, pa i onda ono kao onaj limeni petao na vetru i bilo mi je zanimljivo kada je, pošto si spomenuo nadimke, nas napustio ne samo nadimak, nego i čovek. Pričamo o Mandi, onda ljudi koji su mu zamerali tu jednu fotografiju, odjednom su prvi agitovali da dobije svoje pozorište i ulicu. Imao si zanimljiv istup tada? Imao sam zanimljiv istup tada, jer stvarno, jer nekako se stavio u Mandinu kožu. Prvo, njegova porodica ga nije još uvek oželjela. To nije ni 40 dana posle njegove smrti se dešava. Inicijativa da se Boško Buhav sad nazove Milorad Mandić Manda. Drugo, čekajte, stanite. To pozorište i pre Mande imalo i Ljubu Rušuma, i Nenada Nenadovića, i mnoge, bre, ozbiljne ljude koji su to pozorište pravili. Prvi Manda da je živ sad bi vam rekao, sram vas bilo zašto to radite. Ali, kao što je, evo recimo, ako se sećaš situacije pre prošle sezone, se to desilo u Narodnom, kad su Željka Hubača sklonili, i sad je ansambl Narodnog pozorišta krenuo bitku za Željka Hubača. Mene su zvali, ja sam rekao da, automatski da, prvo zato što ja Željka znam 25 godina, drugo zato što činjenice pokazuju da stvarno čovjek radio na tom mestu najbolje što je mogao i uspeo da uradi, i treće što napokon imamo bitku za, a ne bitku protiv. E, u nečemu što je za, hoću da učestvujem. To se posle dve nedelje vrlo onako neprimetno pretvorilo u bitku protiv Dejana Savića. I onda sam se ja povukao. Jer ja vodim bitku protiv Dejana Savića 20 godina. Svoju bitku. Time što kažem, ne, ja neću večeras da igram ako niste poneli Tito ubistu na gostovanju. Pa ne, šta da radimo, idemo bez toga. Ne, neću da igram. A onda dođu iste te kolege koji sad vode bitku protiv Savića i kažu, aj nemoj da si takav show must go on, mi ne smemo da otkazujemo predstave. Nije tačno. Tako si odnegovao Savića. Da može na gostovanje bez Titove biste. Meni su pričali stariji glumci, ono, nekim je laka crna zemlja i sve, ali nek se malo i nose. Jer su me učili pogrešne vrste etike. Kaže, ne možeš otkazati, nešto je bila neka predstava, 17 karata prodato. Ja kažem, neću da idem kući, neću da igram možda. Kako možeš? Ta i ta je igra u Narodnom pozorištu za jednog gledaoca. Sram ga bilo. Čast je igrati za jednog gledaoca na ruševinama, u bolnici, u bilo kom alternativnom prostoru koji je pozorišni.
U Narodnom prodata jedna karta za predstavu na velikoj sceni, bi upravni odbor sutra se vidi zašto je ta predstava na repertoaru. Osim pozvati tog jednog čovjeka koji je kupio kartu na piće u bife, sve ostalo je besmisleno igrati predstavu za njega. Ali ne, od toga su nama napravili etiku. E, nije etika. Kad ne ponesete bistu koja je scenografija u predstavi, ako ne radi dva reflektora bitna za predstavu, a to je umetnički deo predstave koji se režira, ja neću da igram predstavu. I mislim da time pre čuvam svoju profesiju, nego neko ko kaže, ma ja igram a priori, predstava se ne otkazuje. Ne, predstava se otkazuje, ja nisam neurohirurg, da će neko da umre ako ja ne dođem na posao. Malo mi sebe mnogo ozbiljno shvatamo, mi glumci. E, to su pogrešne etike kojima smo učeni. Pogrešna etika je bila upravo i ta oko imena promene pozorišta, tačnije oko Fame, i bilo mi je zanimljivo, rekao si ono što sam ja želeo tebi da kažem, da na prvom mestu to nije pošteno prema Bošku Buhi, na drugom mestu nije pošteno prema Mandi koji je živeo za pozorište koje se zove Boško Buha, tako je. A na trećem mestu nije opet pošteno prema Mandi jer će kroz 50 godina da umre neko drugi ko će u tom trenutku biti aktuelniji. Apsolutno. Zato je jedan Njegoš rekao, ne mote me na najviši vrh, no me stavite na drugi. Pa ako Bog da zdravlja, se desi neko ko će ići gore. Ali tad su ljudi bili svesni toga i Manda je, što znam vrlo dobro, Manda, drugari smo bili i radili smo onoliko zajedno. Imao sam mnogo, ne samo profesionalnih, nego i ljudskih razloga da ga poštujem. Ali tad, tako se društveno korisno biće odnosi prema svojoj ideji o nečemu. Mi sad imamo neprikosnovene vlasnike moderne građanske misli koji uopšte ne filtriraju svoje izjave. I koji, samo zato što misliš drugačije, ili misliš da bi moglo da se misli drugačije, on ti kaže, on u mojoj kući nemaš tako se razmišlja. On ti odbija gostoprimstvo u svojoj kući zato što misliš drugačije od njega, a on je vlasnik slobodne misli. Etiku su...